gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako pravilno da uzgajate italijansku sortu patliđana Nadija koja može dati plodove i u hladnim uslovima. Ako tražite sortu patliđana za uzgoj u vašoj bašti ili kontejnerima, razmislite o sorti Nadiji. Ovo je tradicionalni crni italijanski tip u obliku suze. Plodovi imaju sjajnu kožu i obično je bez mrlja. Ova sorta je izuzetno plodna i dugogodišnji proizvođač odličan izbor za one koji žele puno od svog truda. Nadija je tradicionalna crna italijanska vrsta patlidžana koja može dati plodove i u hladnim uslovima. Potreban joj je oslonac i može da naraste i do 1,5 metar visine ako se postavi na dve stabljike. Sorta Nadija ima tanju kožu i finije meso. Ova sorta patliđana stiže od prilike za 67 dana od sadnje, a svaka loza daće ponekoliko plodova. Možete i ograničiti broj, a povećati njihovu veličinu tako što ćete štipati tačke rasta u nekim oblastima loze. Patlidžan voli toplinu. Patlidžanu su potrebni uslovi za uzgoj slični onima za paradajzi i papriku. Mesto na punom suncu, zasađeno u bogatom, dobro drenirajućem zemljištu je upravo ono što je potrebno ovoj rastućoj lozi prilikom sadnje sadnica odmah postavite i oslonac da biste izbegli ometanje i oštećenje korenovog sistema kasnije. Seme možete posajati u martu u zatvorenom prostoru. Rasad možete rasaditi u maju mesecu u vrtu kada se zemljište zagreje. Sorta Nadija ima produženo vreme žetve i dobar je izbor za kraće vrtove. Ova sorta nastavlja da proizvodi plodove kako se temperature hlade. Ako se ova sorta zaštiti od smrzavanja, ona može da daje plodove više od jedne godine. Dužina plodova ove sorte može da bude do 20 cm, a prečnik do 12 cm. Tižina ploda ide od 350 do 400 g. Plodovi su veoma čvrsti i lepi. Ovaj patliđan uspeva na plodnom strukturnom zemljištu sa visokim sadržajem humusa. Na istu parcelu ga treba vratiti tek nakon pet godina. Izbegavati preduseve biljke iz iste familije, krompir, paradajz i paprika. Tokom obrade zemljišta treba uneti dosta stajnjaka, dosta kaliumovih, fosfornih i azotnih džubriva. Razmak u redu između biljaka je od 30 do 50 cm, a međuredno rastojanje je 70 cm. Prvo prihranjivanje izvodi se 20 do 25 dana nakon sadnje, a zatim drugo u vreme masovnog cvetanja. Prihranjuje se MPK džubrivom 7, 14, 21 i 8, 16, 24. Od specifičnih mera nege kod patlidžana se sprovodi orezivanje i prekraćivanje vrhova, naročito u uslovima kratke vegetacije. Vrh se prikrati kada biljka razvije 5 do 6 plodova, a grančice koje ne nose cvet odstranjuju se čime se ubrzava zrenje plodova. U Italiji se vrši zelena rezidba patlidžana kojom se osigurava regeneracija biljke, pa biljke daju još jedan rod. Ova rezidba obavlja se krajem avgusta kad biljka već počinje da slabi i da daje sitnije plodove. I to tako da se orežu sve suvišne grane, listovi i cvetovi, a ostavi samo nekoliko dobrih i zdravih grana. Tada se biljke prihrane MPK džubrivima i vrši se navodnjavanje. Cvet je samooplodan, a oplodnja se obavlja tek pošto se cvet potpuno razvije. Zahtevi za vlagom i vodom u zemljištu veliki su i na nedostatak vlage biljke naročito osetljiva posebno u periodu cvetanja. Postupak zalivanja i navodnjavanja sličan je kao kod paprike. Ove patliđane obavezno berite rezanjem umesto da pokušavate da ih povlačite. Beru se plodovi koji pokazuju karakteristične znakove zrelosti, oblik, veličinu, boju i sjaj. Seme ovog patlidžana možete kupiti u rasadnicima, semena povrća preko interneta.